troma. Pa nema šta, ne mogu da setim ni kako išlo pitanje. Pitanje je, zašto im smeta što si ih otkačio kad znaju da si ti takav kad nađeš devojku? Pa nisam ja njih otkačio, u poređenju sa prvi put, uopšte nisam se izjasnio da mi se ne druži sa njima niti bilo šta. Sa Markom je ušla ta rasprava zbog kad je bilo sa Mensurom to komentarisanje. Tu se negde naša komunikacija smanjila. To sa Sandrom je bilo, rekao sam, postoje dve opcije. Ona je sama ustala i navela drugu opciju. Tako da ja smatram, eto, posle današnjeg izlaganja nego na radiju, smatram da je druga opcija najbolja. Tako da to je to. Nisam se odrekao. Tu sam sa Sandrom, da će biti komunikacija ako što nešto treba. Tu sam, sad nešto specijalno nema potrebe. Sa Markom i Franom imamo komunikaciju isto. Koliko toliko, koliko oni hoće sa mnom. Ja ću toki komunicirati s njima. Nema potrebe. Što to znači? Za šta? U kom smislu? Rekao si sa Sandrom, tu je nešto, ali nema potrebe. Pa danas izlaganje mi se nije svidjelo na radiju. To je nešto što mi je više puta zaparalo uši. Dva, tri puta mi je to zaparalo uši, tako da... A šta tačno? Pa sad čekat ću još kad budu išle pitanje, pa ću posle reći. Aha. Okej. Kaži, Fran. Ne, ne, ja se ustavim. Samo sedi. Pitanje za cara. Dobroveče, Filipe. Dobroveče. E, drago mi što nemaš naočare, jer toliko mi urušio za tvoje naočare. A, vjerujem, da.